na planet. Mogli mi? Mora malo se zagrenu. Čekaj, nemoj. Lazare, šta misliš ovako? Ajme samo čas u mikrofon. Imaš bubicu, izvijedni, okej. Okay. Da li imaš šanse da stigneš Marka ili Tomu ili Aleks? Pa meni je najbitnije samo da više udarim od Brendona. Ali kao da sam znao da će biti kruška, sinoć ga pustio do odmora, ali večeras moram malo da ga malo tajtiram. Dobro. Da li si spreman? Ovo pa se kače na mene i u Amidži show. Ovo će biti dobro. Ovaj... do tu je. Izašao iz zadruge, prošao kroz zim. Drugo mesto za sad. Dobro, to ćemo za kraj. Ajde, sad drugi. Ajde, malo ti pali, evo još prvi. Za malo. Devet. Dobro, mislim da će imati super finale. Zoran, ajde, probaš i ti glavu.